Evo, to je lokal u kome treba da gradim svetlo u vitrinu. To je inače pizzerija. Evo, još uvijek ispitujem kako mogu da zalepim ovu traku, led neon u frižider koji se nalazi u kafiću, koji radi non stop, znači temperatura mu je od 0 do 4 recimo. I mi smo uz ovu traku se dobija ovakav nosač koji ima rupu i dobije se šafovi. Znači, nosač je planiran da se zašafi, a ne da se zalepi. I ova plastika koja je baš masna, ja još nisam uspeo da pronađem nijedan lepak koji može da zalepi to direktno negde i da to bude čvrsto, samo dok se namesti traka. Jer ona nije ni teška ni ništa i ona ne drži mnogo. Bitno je samo da se ona ne pomeri kad se namešta traka. Ili je malo tesno. E sad, pokušavao sam sa ova dva, jer na internetu piše da su oni za te neke niske temperature i da dobro hvati i da lepe svašta i da su jaki. I evo, ja sam zalepio to tu i sa ovim providnim ovde. Oni su se odlepili, ali je ovaj silikon bio čvrsto zalepljen na metal. Jer ovaj frižider je prohromski metalan. Ja sam to stavio silikon, ovaj je beli, ovaj je providan. I kad sam stavio silikon, spojio, ja sam to ubacio u frižider da napravim iste uslove. Oni su se stegli i jedan i drugi, ali ne drže. Znači drže na metalu, ne drže ovu plastiku. Tako da sam ja rešio da napravim produžetak aluminijumski, da ubacim ovde, traka može da se zaglavi i da tako zalepim za prohrom. Jer prohrom je metal koji se nalazi u frižideru i imam parče prohroma. Sad ću to da zalepim sa jednim i sa drugim, znači dva komada, da stavim u frižider i da vidim šta će se desiti. Evo ovako, napravio sam test sa ovim nosačima od aluminijuma i lepio sam ga sa belim i sa providnim. To stoji čvrsto. Juče sam spakovao, zalepio, ubacio u frižider u ovo vreme, znači 24 sata, koji radi od 0 do 2-3 moj i to drži fenomenalno. Znači steglo se, silikon se stegu na temperaturi od 0, što je vrlo bitno da bi ga vršio posao. Znači kad se ubacuje, dodaju i napravio sam, pošto mi treba 20 tih nosača koji se šafe, da zalepim u prohromsku vitrinu. Bitno je da bude od aluminijuma, prohroma, ne od metala koji rđa. Zato što se to nalazi u vlazi i u ovome i to bi sa nekim metalom koji rđa, to bi istrunulo. Znači, možda može da se iskoriste neke konzerve, koje su malo od onih većih konzervi, koje su malo deblje, pa da se to, recimo, makazama iseče. Nisam probao, probat ću, pa ću da snimim i taj video. Ima još jedna stvar. Znači, napravio sam duže nožice i to sam zaglavio tako što sam ubacio, to mora bude santimetar, jer toliko ulazi, to lepo da se napravi. I koristio sam dvokomponentni epoksi, posle sam stavio jednu traku, zalepio da bi to bilo ravno i znači prešlo je preko ove plastike koja je masna. To će da drži
To je čvrsto i to ću moći da zalepim sa ovim. Ali zalepit ću i s ovim. Na prohrom i bacit ću u frižider. Testirat ću jedan kako. Evo, napravio sam ta prilagođenja sa aluminijom. I to tako lepim epoksijem i dobijam to. I završio sam tih 25 komada sam napravio, tako, zalepio, sušilo se i sutra idem da montiram u rashodnu vitrinu u ovom lokalu. Evo, zalepio sam te držače i ima ih. Tu i tako u krug. Evo i najzad sam ugradio kako to izgleda u mehaku. Kako to izgleda sve. I ugradio sam i od šanka. Tu sam šafio zato što je daska. A ovdje sam lepio. Evo kako to izgleda sa tom LED neon trakom u beloj boji. Znači, sve se vidi. I ova traka neon isto ta. Ovdje ima prekidač, naravno. Isto neon LED traka koja je isto stavljena u šanku. Znači, fenomenalno.